Obično veče. Komedija o životnim zgodama i nezgodama, naša svakodnevica. To je nešto što publika najviše voli da vidi, na sceni ili na platnu. To je ruganje gluposti i budalaština. I publika u tome uživa, voli da gleda to. Stand-up komedija trenutno je vrlo popularna kod nas, a može se s pravom reći da je jedan od pionira ove forme bio Lane Gutović. A ja sam odlučio da iz inata da se pojavi na sceni, tamo na sceni u kojoj nema ni baleta, ni muzike, ni dekora, niti koreografija bilo kakvih, i da pokušam da održim pažnju publici dva sata, ili sat i po, ili sat i 10 minuta, 15, ne znam koliko ni traje ovo, bez ikakve pomoći. Izgleda da sam u tome uspeo, jer ovo je već predstavljeno.